Mile i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Sims 4 part 4. Da. Dakle, ubacila sam još jedan novi mod koji se zove Get Together. Pa idemo da vidimo šta se desilo sa našom Milom. I evo, učitalo se konačno i ovo je verovatno nešto od onog moda. Tako da, evo pa piše gore live mod. Ok, ovo je od prošle epizode, ako se možda sećate. Znači, na kraju smo pričali s njim, a ovo je novo nešto. Piše klub, o tome ćemo kasnije malo još da pričamo s njim. Ovo nešto hoće to ona da priča. Ok. I ode ona. Ok, to je nešto novo. Ovo je nešto staro i toliko. Gde je ona sad? Gde si? Ok, tu si. Ajde bre više, koliko ti treba dugo? Gladna je, ide se u WC i spavaju se. Dobro. Cook... Ne. Ovo je kao neki grilovani sir. Inače, mama je tu da mi pomaže oko moda. Zato što je sve malo drugačije. A ovo je nešto novo, to je neka kao kamera. Nemam pojma, neću to da diram. Samo ću da ubrzam. O, ovo je tu došao. Ok, meni ništa ne smeta. Ste ga čuli? Rekao je, aha, flima. Šta li im to znači, baš me zanima. Poslije ću da priča s njim, ali prvo skuvaj. Ok, šta je to? Ovo je i dalje to, bože. Ne, nemoj da ideš. Pričajmo šta ona to već hoće. To ćemo da... Ok, ajde. Oh, das Böse. Ja uopšte ne razumem. Ajde, pričajte. Ko da govoriš španski. Samo ćemo da pričamo sa njim još uvek. Handsome Insta Blush. Bože. Neki pozdrav. Hej! Droba. Jeste ga čuli? Ok. Ok, ode ona da spava. Lepo špavkaj. Valjda će biti dovoljno sna da se naspava. Ovo je otišao... A ne, nije u našoj dnevnoj sobi. Ok, super. Gleda televizor. Ok, šta to gleda, bože? Gleda vesti. Sims vesti. Ne, pustit ću ga da gleda, nema veze. Trebaš da ideš na posao, Bola. Ajde. Nećemo to još uvek, znači dan je. Ajde, Bola, ustaj. O, treba da ide na posao. Ok, join. Idemo s njom na posao. OMG. Jel vi nekad idete sa vašim Simsom na posao? I konačno se učitalo, znači... Idemo na posao, tako da, superiška. Stigli smo na posao. Vidite kako nam je lepa uniforma. Znači, prvog dana, a već smo tako dobro opremljeni. Da vidimo. Ok. Dobro, ma ne idi na kompjuter, nego priča s ovom o nekom slučaju. Ok. Spinaya Flose? Yes, Dombila Buskiwi. Mislim da sam nešto pogrešno klikla. Jep, jesam. Znači, ja sam ispitivala.
A to je policajka, tako da fail it. Ok, idemo da istražimo to DNK neku i tako to. Dobro. Ok. Ajde istražuj. Ajde istražuj ti. Kakvu DNK imaš sad? Koja je to i čija je? Ajde bre. Brže to malo bula. Šta smo dobili ono gore? Počnemo da s njom da pričam nešto, a neki skill smo dobili. Ok. Znači predobri smo. Da, najbolji smo na poslu. Uvek. Da, gladni smo. Nema veze. Tu ne mogu ništa. Ok, idemo na kompjuter da vidimo šta ćemo. To ćemo nešto. Znači sad smo klikali da uzmemo policijsku bazu podataka. Ok, ajde šta ona to radi? Gleda na kompjuteru i nešto čita verovatno. Da vidimo, zanimljivo, dobro, da, dobijem neki zadatak verovatno. Ok, vidite tamo je iskrivljeno ono čudo tamo. Pam, parum. Dobila je da istražuje nešto. Dobila je nešto da istražuje, a popit ćemo to nešto. Idi da popiješ. Pretpostavljam da se radi o nekoj krađi, jer tamo u uglu je kao neka ruka sa dijamantom. Tako da to pretpostavljam. Hajde pito bre.